Gde si? Tu sam. Ćao svima. U prošlom videu Sonja je dobila lutkice LOL i kućicu, podijum, u stvari nije to kućica, to je podijum LOL, sad ćemo sve da pokažemo. I ovo su Sonjine lutkice LOL koji čekaju kad Sonja otvori ovaj podijum da bi se smestili tamo. Onda imamo ovu kapsulu Secret Messages, LOL Glam, najnoviju LOL. Sa kosom. Kućni ljubimac, nemamo ni jednog kućnog ljubimca. I podijum. Mogu da čuvam. Možeš te njihove aksesuare. 50 lutkica može da se smesti. Ili znaš da ide ovde jedna lutkica LOL? Evo je, ekskluzivna lutkica LOL. Mi treba da je pronađemo. Ja idu u školu, a ja idu igrat futbol. Ну-ка, держи, мама, здесь. Сейчас будем делать... Čekaj. Не тянется ничего. Vuci s one strane. Tada! Я vidim lutkicu LOL. Ona ovde. Frizerski salon. Ovde mogu da kupe picu. Ovde kafu. Ovo je prodavnica za kućne ljubimce. Ovde kupuju njima hranu i neke aksesuare za njih. Ovde je... Šta nam je ovde? Neki jedan paketik. Здесь ovde je skaf, a ovde je zelko. Ogledalo. Ogledalo. Zerkalo. A ovde je lutkica. A ovde je lutkica. I vidi neke nalepnice. Da? Da. Fota. Fotografije za Instagram. Lasica. Da vidimo tu ekskluzivnu lutkicu. Vau, tako je lepa. Ajde da tražimo njenu odeću. To ja nema. Вот, мама! Вау! Naočali! Naočare. Op. Šta imamo? Tolbice. Da vidimo. Rančić sa krilima. Stavila si ju naočare, wow. Ovo ćemo sljedeći paketić. Odeća. Obuci je da vidimo tu njenu odeću. Ne može da stoji zato što nam fale cipele njene. Ovako izgleda. Slavo! Izaberi joj mesto. Ovde. To je klevet. Ovde mogu da spavaju. Их кроватки. Ой, наконец-то можно поспать. Ля-ля. Теперь они там спать будут. Сюда положат. Ее сюда положим. Но. Теперь нажимаем. Jel plače? Aj, Sonja! Sonja! На меня! Neko se pripremio. Sada neću više. Nastavljamo da snimamo otvaranje lutkica LOL. Juče smo se zaigrali kućicom pa je bilo kasno da snimamo, tako da evo nastavljamo sad. Da otvaramo zajedno kao prošli put. Koju ćemo da otvaramo prvu? Ja ovu načnu. Glam glitter. Menit ćemo se. Ja ću početi da otvaram ovog
kućnog ljubimca. У меня выходит из того, что нужно. А то порвалось. Ovaj kućni ljubimac ima 7 iznenađenja, a ove dve lutkice imaju 15 iznenađenja. А у меня sjaj i bomba. A ja imam sa kućnog ljubimca, evo ovo sam dobila. Ovo je neka nalepnica. Ja otvaram. Tadam! Ja, pa mi smo htjeli jedan ti i jedan ja, da se menjamo. Сколько тут пакетов! Ой, все розовые и Стена лоза. Orange. Ой, не то. Orange. Перепутала. Evo ga jedan paketić. Pogledaj što imamo. Tada! Ovakvu flašicu lepu sa slamčicom. Da sklanjaš smeće posle svog kućnog ljubimca. Ладно, в инструкции нам рассказывают. Da vidimo. Ja znam šta je to. Da, ja. Ovdje ovako otvaraš i tamo će biti Sonja. Ne možemo da podelimo polako. Pesak. To je WC za tvog kućnog ljubimca, jesi razumela? Ovako to izgleda. Дай мне, ой. Dobro, evo ti. Не показывай. Zašto nećeš da pokažeš? Pokaži. Потому что там супинское. Crna kugla. Ja otvaram za lutkicu. Šta je ovo, čovječ? Šta si ti dobila? Cipelice. Koje su boje? Silvane. Kaži, Sonja. Evo sad ću i ja da otvorim svoje. У него... Покажи, Sonja. Ja, kako je sladak. Vidi ga. Vidi kako ima frizuru. Maska za spavanje. Jel ima još neki paketić? Nema. Znači ostala je... Вот что мне попалось. Nađemo. Lijepo je lutkica, a ja da ovaj drugi da otvorim. Naočare. Tada! Ovakve naočare. Prikoljna je. Je lepa? Супер. Ovo ti treba da pogledaš. Šta imamo? Kauč i kamen. Evo ti, pogledaj samo. Gdje su njegove čizmice? Čizmice ljubi? Pod sunčevim zrakama menja se boja peska. Nazad. Wait glow. Vidi kako ih malo ima u kolekciji. Dok Sonja traži lutkicu, ja ću da pronađem kućnog ljubimca. Evo ga naš. Ipak nema nikakve čizmice. Vidiš da je bos. To je nas. Zove se Sleepy Buns. Ja znam, mama. Imate to važu na ramenu. Ne menja boju, nećemo da je proveravamo, ali ćemo da proverimo kućnog ljubimca. Probali smo i pod hladnom i pod vrućom vodom i ništa se nije promenilo. Da, Sonja? Da. Daj meni.